Hasane, šta si pevao Slobodanu Miloševiću? Pa to je bilo jedne prilike za dan policije. 86. 7. čini mi se. I ono, kako svi traže pesme i raspoloženje, kaže, jel može, kaže, Cico, Mico. A što ne bi moglo? Rekao, može, zašto da ne? I onda je voleo moju pesmu Došlo vreme, neizdajna snaga. A Cico, Mico je pevao Miri Marko? Pa Miri, pa Cico, Mico, normalno. A pevao i on? Pevao i on, fino je pevao, voleo je pesmu. Pa Požarovac je to, srce muzike. Milošević je tebi javljao iz Haga? Pa, bilo je to na jedna pesma, jedna želja. Jedna želja, jedna pesma, ono, na RTS-u. I ja sam bio sa Šabanom, Ana Bekuta, Verica Šerifović i ja. I onda se javljaju slušaoci, gledaoci u stvari. I moje bivše supruge, brat Milan Simić iz Šamca, koji je bio u Hagu, u kolicima, ako sećate, koji je, koliko ja znam, bez veze 5 godina odrapio tamo. I on je voleo Slobodan da igra sa njim šah, jer on bio mnogo dobar čovek i ljudina i odgovarao je Slobi. U vreme su ubijali igrajući šaha. Pa su jednom prilikom gledali RTS i kad je video mene Milan, joj, evo moga zeta, i onda okrenuli su me. Jer oni do 10 su imali pravo da se jave. I tamo neko to vreme bilo je, mogli su da okrenu i okrenuli su me. I onda kaže, zete, pa rekao, Milane, ovi u RTS-u svi se, kaže, znate odakle poziv iz Haga, kakve veze ima? Mene zove familija. To je i moj predsjednik, šta? Ja to poštujem. I onda su tražili da im pevam Došlo vreme. A ja sam zvao Slobodana Strikan. A želeo, pozdravljate Strikan puno. Milan mi kaže. I onda sam ja otpevao im to ovako i pozdravio i srdačno. Znači, u Hagu je emisija jedna pesma, jedna želja bila najpopularnija. Najpopularnija, da. Je li moguće da je tebe Svoja Milošević iz Haga pitao za nekog harmonikaša tvog? Ja, osetio se, pa on je bio čovek stvarno mozak. Kaže, sećaš se, kaže, kad je harmonikaš popio nekoliko vinjaka, kaže, i kad se sruči na moj miru, on osvirao elektronku i ono toplo bilo i udarilo mu u glavu i pao. Čekaj, tvoj harmonikaš je pao na Miru Markovića? Pa kako je svirao, pao tamo pored nje, na nju. Sreće sam ga ja zgrabio i ovaj gitarista. I čovjek, odmah smo ga transportovali kući. Pevo si i Milu Đukanovića? Pevo sam. To je jedan divan gospodin, dobar čovjek. Prema meni uvek ja takve ljude i te ljude iz Crne Gore, prijatelje moje, vrlo uvažavam i poštijem već godinama. Još kad sam momak bio. I imao sam čast da mu pevam. Koje pesme voli Milo Đukanović? Pa volio je sve ove fine pesme. On voli sve što je aktuelno i što je lepo. Peo sam ja i Crna Goro Majko Mila, koju sam ja napisao i baš se oduševio. Jer ta pesma je baš ovako mnogo jaka. A kako je moguće da Milo Đukanović najviše voli srpske narodne pesme, a ovde u Srbiji ga smatraju čovekom koji je izdao Srbiju, ocepio se. O čemu se tu radi? Pa ja nisam stručan da to kažem, ali po mom mišljenju, ja smatram njega kao jednog čoveka koji je mnogo, mnogo uspeo i opstao. Znači, da je on mnogo jak. Svi su padali, on je opstao. Znači da je on Bogom dat na jedan način. Ja to gledam na jedan način da ga narod voli, da je mnogo uticajan, da je sposoban, ali on je se borio za... On voli sigurno Srbiju. I veći je Srbin možda i od ovih Srba ovde. Da, koji se foliraju. A on je, po mom mišljenju, uradio ono što smatrao za sebe i za svoj narod tako da uđe u Evropu, da uđe u svet, da bude priznat. Okupio je Ruse, okupio je velike... Amerikance, NATO, Evropu. Pa dobro...
Ali gleda... Da je sreće da su ovi naši to uradili još davno. Pa vidi šta se kod nas događa. Non stop smo u neizvestnosti. Non stop ljudi su željni da pojedu nešto, da imaju. Narod je poludeo. Ovi su nas uništili sa bombardovanjem. Mi im postavljamo crvene tepike. To je strašno. Ja sam jedan čovjek koji sam kosmopolit i koji sam jugoslovenski nastrojen i volim sve ljude. Dobre volje. Ali najviše volim normalno gde sam rođen. To je Srbija. Volim i Bosnu, jer mi je majka iz Bosne. Voleo sam i u Hrvatsku. I volim i dan danas, imam puno prijatelja. U Crnogoru, da ne govorim. Mnogo prijatelja imam u čitavom svetu, ali u našem okruženju imam prijatelja i u Makedoniji. U svim i u Sloveniji. Ali meni je žao što je došlo, ali niko ništa nije dobio. Samo smo se ugruvali i uništili, jer su nas zavadili manijaci, zveri, to su ljudi koje ja ne smatram za ljude, to su fanatici. Da jedan narod i jednu državu kao što je bila Jugoslavija, oni svi su govorili da je to ona kao stvorena veštački. Nije ona veštački bila. Ja sam bio srećan kad pređem Jesenice ili onu tablu kad piše Jugoslavija, kad idem iz Nemačke, meni srce voliko, izađem, ljubim tablu. Znači, svi smo mi sigurno bili ljudi koji smo voleli svoju zemlju i da je sreće da smo svi zajedno ostali. Ja sigurno mislim da je tako i ne bi došli svi u ovako stanje. Došlo vreme Svi smo propali, a ti si dotakao dno života. Posle velikog uspeha, posle velikog bogatstva, nekad su tvoju kuću pokazivali kao najveću znamenitost u Šapcu kad dođu. Slikali se pred kuću moju. Ispred tvoje kuće se svi slikali. Kako se to desilo? Pa život je čudo. Ja kažem, ja sam dete ulice. Potičem iz obućarske porodice. Džed mi je pali borac i poginuo je 41. u ratu. I ja sam othranjen pod uslovima. Popet mogu da kažem, otac mi je bio čovjek obućar, siromašni ljudi i majka domaćica. Odrastao sam u jednoj familiji finoj i poštenoj, radničkoj. Svi su mi u familiji bili zanatlije. A imam i tu sreću, rođen sam u kući moja tetka Ilda Šaulić, pokojna, i teča Huso Šaulić. Ja sam bio njihov miljenik i u stvari rođen sam tamo u njihovoj kući. Tebi je Šaban Šaulić brat od tetke? Od rođene tetke, da. Tetka me najviše volila jer sam ja kao bio prvenac koji se rodio u kući. I ja tu porodicu, moju tetku i teču, iako su umrli, oni su za mene živi. Ja njih volim isto kao i moje roditelje. Oni su me odgajili. Šaban me nastavio da me pazi kao mlađeg brata i ja sam im zahvalan i ponosan sam. Jer mi je tetka i teča bili mnogo, mnogo fini ljudi i ugledni u našem kraju, da je to stvarno za pohvalu svaku. Ko ti je pomogao kad se našao u neprilikama? Pa ko nego Šaban. Niko drugi. Jer on ima svoju porodicu, on ima svoju decu, Zlatnu, i on i njegova deca mene obožavaju, ima Snajka i ne mogu da kažem, oni stvarno su super. Ali ti si stvorio Halida Beškovića i on te izdao. Kako ste se vas dvojica upoznali? Ni svi prsti na ruci nisu isti, kamoli ljudi. Ja sam Halida upoznao prvi put
kad sam ja bio zvezda već, 74. godine, došao je u Šabac s nekim Šapčanima, pevali su tamo u njegovom kraju na Sokocu i neki Milan Kopilan, tako su ga zvali pokojni, doveo ga je u Šabac da peva kod pokojnog Cvetina. Sve je to pomrlo, naravno godine prolaze, davno je to bilo. I on je došao u Šabac da peva, onda u Šapcu su svi pevali pa razbijali. Onda sam bio ja, u stvari Šaban, ja, Ljub Aličić, još gomilu pevača, Meho Eganović, Naza Muratović, Muradiv Demirović. Bilo je tu puno pevača i šabačkih, kafanaca dobrih. I on je došao tamo i sa tim, on je dobar čovjek bio stvarno, ali nije se snašao tu, a ove gazde su malo isto muzičari bili i onda i oni su pevali dobro i onda oni su odmah sebe poredili sa njim. Nisu imali malo sluha ni čovečanstva, ja govorim iskreno. Kako se desilo da si ti rekao da tebi ne treba da plate ploču, ali da izdaju Halidu Beškiću ploču? Tad je naš bio prvi susret u Šapcu, da bi prošlo nekoliko godina, ja odem u Sarajevo da radim. Šemsa Suljaković, orkestar, Tonika, moj kum i njegov brat Ibro i Šemsa je bila udata za Ibrom i ja odem kod njih da pevam u Hadžiće i tako ostanem u Sarajevu. Halida pevao je u nekoj kafani tamo i kad me video, on, mnogo mi je tad u to vreme u Sarajevu i naziv Ljiva. Združili smo se i on je od mene očekivao pomoć. Ja sam mu naravno i pomogao, usmerio ga kako se piše pesma, kako se pravi pesma. On je bio mnogo talentovan, naziv Ljiva. I bio mi je pravi drug. Bio mi je ko brat u to vreme. Stvarno. Bili smo ko nerazvojni, ko rođena braća. I Halid je pevao po tim kafanama, ja i Ljiva smo obilazili. Ja sam pevao isto tamo u jednom poznatom lokalu. I družili smo se i onda sam ja, mene je trgovački putnik, Voja Šaraba, odveo u diskoton i rekao direktoru Vaji Miloševiću, kaže, Hasan je poznato ime, on bi nam mogao da dosta pomogne u napretku firme, jer su bili totalno samo Slobodan Lalić i Hanka Paldum. Ja odem tamo na razgovor, da li bi ti, kaže, kod nas radio kao producent i kao pevač i kao kompozitor? Pa rekao, hoću li da znam zašto, kako? Ako ostajem u Sarajevu, pa eto, mi ne možemo ti ništa pomoći, ali šta ti možeš? Pa rekao, ja mogu mnogo, ali šta vi dajete? Oni u kasi nemaju ni banke. I ja odem u Šabac kod oca, već pevam u kafani tamo, ali pošao tamo da radim s njima, nekim muzičarima, nemaju studija, nemaju mogućnosti, ja zapucam za Beograd, pa u Šabac od oca uzmem neke pare, platim studio, i otpevam Crnu ženu sa očima plavim uz orkestar Tomice Miljića. I to ispadne izvaredno. Kad sam odneo u diskoton, oni to nije nikad tako doneo snimak bolji. Tahir Durkalić, jedan najbolji ton majstora u staroj Jugoslaviji. On to izmiksao ekstra, Šaban producirao. Još posle Šabačkog vašara, ja se nacugu kupevali na Šabačkom vašaru i 24. sećam se, septembar da je bio, 80. I ja odnesem ploču, traku. Tamo i kad smo pustili na razglas, to ona Pionirska dolina gde je diskoton bio, to se ori. Iskupili se pevači, joj, kakav snimak, joj, kako je ovo. Ja rekao, tako rade majstori. Ne možete vi ovde, rekao, kafanski muzičari da snimaju, treba, zna se ko zna šta da radi. I kaže meni, šta ti traži za ovu ploču? Pa rekao, ne tražim ništa, evo ja sam platio sve. Rekao, tražim samo da reklamirate kao paštetu. Nova ploča, Hasan Dudić, hit pesme i tako to, neki mala podloga i neki kajron, tako. Kaže, važi. I u novinama u Venu, njihovom, da izađe kajron, hit pesma, Crna ženo sa očima plavim, hit pjesme, sjetim se, Crna ženo sa očima plavim i sjetim se na svadbenom putu. I to izađe, to predam. 8 meseci ja čekam da izađe ploča. I ja normalno puknem i odem za Beč. Tamo Marijan Beneš, Edip Šećović, pokojni moj pobratim, kojeg sam mnogo voleo i mnogo volim. I oni me ufuraju da boksim. Profi.
Pa rekao, i ovako sam pukor, ako nemam šta, ili boksim pesma, šta zakačim. I Marijan me stavi da boksim tamo s nekim, onaj neki... Kao profesionalac. Profesionalac. Ja sam bio u formi, znaš, sve fore sam učio od Beneša, od Šeće, ali nije to baš bilo... A bio sam i šparin partner. I ovaj, i Boga mi, Beneš nahvalio me da sam prvak Srbije. Ma kakvi onaj tamo njihov trener kaže, ma šajze, kako znaš, ono, kao šta, treba da bude prvak nacionalni Jugoslavije, ono, osvajač. Ma kaže, svoj ti posao. I mene Beneš napali, on je mnogo, mnogo ovaj, zna da digne atmosferu i tenziju i da te uputi, da ti da snagu lepo. I mene ovaj napucka i ovaj me bije duže ruke od mene prednjom, mlati me, ubi me u glavu. Beren šmiče, seći ga, seći mu korak. I tamo, Cantereg u čošak. I ja onako, pa ko mlad, izašao iz vojske, pun snage. I kada sam mrak noću, uletim i od levi aperkat, povježem levi krošej preko ruke, spustim ga i kad sam ga cepio u bradu, onaj ko mrtav, nema, gotovo, otpisan. I Marijan skoči, diže me i odvede me, sećam se da jedemo hamburgere. Ja nikad nisam voleo ovaj hamburger, kad snaga na usta ulazi, šta ti je? To je dobro, i od tada sam zarazio me, stalno umek. To su neki doživljaj i da bi ja krenuo u Sarajevo, ovaj, da uzmem, da gotovo idem u profesionalce. Marijan mi dao trenerku. Ja došao na trening tamo, stigu avionom. Dižeš ruke od pevanja. Ma kako pevanje, gotovo. Profesionalni boks je šampion. Idem na boks, nek me negde prebiju. Neka, da bude, da bude. Ja nešto moram da uspijem, pa makar naopak. I dolazi ime u salu, moj trener, ovaj... svi oni tamo zdrave se, samo ljubi. A ja nemam pojma šta se događa, jer nisam bio... I oni mene, Bog zna kako, Damir Škaro bio vojnik tamo, čuveni naš bokser, ovaj, i imao je ključeve od mog stana, jer bio vojnik tamo. I na treningu mi se izdravimo, ono, ali si dobio trener, pa rekao, profi, vi ste amateri za mene, znaš, ja se sad foliram, onog, pa uči mi koje sam naučio fore, one profi. I sve to u redu, ali mi niko ništa ne govori šta se događa. Ništa, istuširamo se, krenemo, aj rekao, ja vas sve vodim, sad idemo na ručak tamo, na večeru u stvari, to, ovaj, trening bio od 5 do 7. Idemo, rekao, u Kristal, gde sam ja peo nekad. I mi idemo i sad na Alpašinom polju, na semaforu stali mi, ovako levo gde sam ja stanovao, gde je studentski dom, Lingišper. I okreće se, rekao, stanite. Ja čujem moja pesma, Crna žena. Ja rekao, ljudi, po moja pesma. Oni zbunjeno gledaju mene, a vidim, oni me pozdravljaju Ljubek, oni misle da ja znam da to... Da si već postao zvezda. Da, ja nemam pojma, čoveče, ja nemam veze, ni šta se događa. Ti već dižeš ruke od pevanja, postaješ profesionalac u boksu. I niko me ne govori da sam ja hit pevač, svi me ljube, gledaju, sad ono, vidim, a oni svi ono, znaš, ono me gledaju odmereno, ono sve, kao me, znaš, gledaju s drugim očima. I ja stadem onaj semafor i rekao, stanite! I ja izletim ko zamalo neka auto da me spuca. I ja trči tamo, čuje muzika, idem tamo na Lingišpir. Ja pod Lingišpir, on okreće i ja se provučem zamalo ona, da me cepi po glavi, ona duljačka, ona, znaš. I ja tamo kod onog dečka, dečko gleda, joj Hasan! Rekao, gde ti je ova ploča? Rekao, gde ti je omot? Ja pogledam omot, ja lepo izašao, kravatica, fin, sako. Ovaj, rekao, brate, pa imaš ploču? Pa imam, kaže. Daj mi, pa kad nemoj ploču, molim te. Rekao, daj mi omot, ja izvadim 200 šilinga, ovaj, dve po 100 šilinga i dam. Ma ne treba, Hasane, joj, drago mi. Aj so, kaj dono, znaš. Ne, rekao, ide me, očekaj me na sebe. Ja ne, omot uze, ljubi me, majke. I dolazim ja sad s njima, oni kaj, pa čekaj, o čemu se radi, ti ne znaš da si, da si hit peva. Jeste normalni, rekao, ja pojma nema. Ja došao, rekao, po stvari, da uzmem ispisnicu i gotovo je, odo. Kaže, si ti normalno, pa znaš u kakvu ćeš lovu da uđeš? Jovo Kaludžerović, trener moj, on mene voleo mnogo. A on imao Citroje neki, pa mene uvijek stavi napred, znaš. Pa ti ne znaš, a on bio Crnogorac, znaš. 7 puta bio prvak Crne Gore. Ovaj tamo, ovaj, i kaže meni, pa ti ćeš, tek sada vidiš, pa mi ne znamo čemu se radi. Pa rekao, niko mi ništa ne govori od vas. Sad ćeš mi seli tamo, kad ti jedan pojede, nemo Haso stigo kao za mene. Haso, znaš, stigo.
ono se devojke, ovi dolaze menadžeri, jedan dolazi. Kasane, brate, izvini, imaš ti malo vremena? Rekao, joj, molim te, nemoj sad, ja sad pun se... Važan. Važan. Rekao, slušaj, Burazir, da sad, ajde, priključi se nama. Ne, ne, hoću ja s tobom prvo poslovno, pa ćemo ba poslovno piti koliko hoćeš. Koliko hoćeš, rekao, vali, važi. Sednem, ajde, ja odvojim se s njim, kaj, slušaj, hoći ti ba rad sa mnom? Hoću, rekao, a šta, rekao, na džep ili... Rekao, na gurku. Kaže, o meni, pa brat, turneju pravim sad, ba, idemo odmah kod Sarajeva, Foča, Goražde, amo tamo, znaš, u Višegrad, visoko, znam, važi, rekao, ali ja sad znam koliko saban one cene, znaš, sad vidim ja da sam bitan, da mi je hit pesma, ja sam za 15 minuta okužio šta se događa. I kaže me njemu, koliko koncerata dnevno, pa kad dva, Šaban je uzimao 1.200.000, 1.500.000, tako. Da ćeš ti meni 900, neću da kaj 1.000.000, znaš. 900 i dnevnice. Oje, znaš, ba, Hasane, nije to puno. Puno je kad bio, brate, rekao. Ako nema publike, ne treba mi banka. Ja ga tu na foru uvatim, znaš. Ako nema, meni ne treba ništa. Ja, rekao, mačku u džaku ne prodajem. Ako nema publike, znači nema kintu da mi daš. Evo ti ruka, nikog nisam ba tako čuo, ti si čovjek i po. Ja rekao, ja samo realno govorim, ako nema ljudi, ako nema para, ne, odakle, mleko ako krave nema, rekao. I mi tako u priču, on sav srećan. Ne brini ti, rekao, slušaj, pošto ja treba da idem za Beč, ako hoćeš ti da mi radimo, koliko dana, kaže, pa je ga jedno 15 dana, daj ti meni, rekao, za 5 dana odmah unapred. Pare, nemam ba ovdje, imam nešto malo, ništa ujutru. Neka, ja ću tebe večeras doći, svi će tebe sada se letaju. Ispravan on bio. Ono, sada će tebe svi se letati. Ti si meni dao reč, rekao, 100% reč, nikakav problem nije. Ja sam ovdje, evo, ko zna dok li će ostati, pa idemo dalje, normalno. Rekao, sad će ja ba doći. Ode on, naruči ja, ono, klopu, piće, drne, uzim, pevo, zezanje. Kad je to ovoga tamo negdje oko 10-11, odba vam, ajme potpiši ovdje na priznanicu. Ja vam potpisao, meni 5 milijuna. I ja, zbogom, sirotinjom. Ja poludeo sreće. Ja on logu, tap. Aha, rekao, 500 hiljada mogu večeras. Koliko, 500 hiljada bilo lova, čoveče. I ja sima, udri po kafanama. Došao ovaj menadžer. To cepanje, to pijanka, nisam mogu da potrošim, nije to bilo. A gdje god dođeš tamo, ljudi te vole. Daj za Hasan, daj flašu, štok se pio. U ono, znaš, vreme, daj ovo, daj ono to, puni stolovi. Do ujutru 7-8 smo ostali. I onda ja malo mučnem i okrenem telefonom kod Šeće tamo u kafanu, Marijana i Šeću. Rekao, slušajte, da vam kažem, ima jedna novost. Ja sam najpopularniji u Bosni. Šta kažeš? Rekao, ja sam dobio 5 milijuna, samo... Bel moguće, joj, hvala ti Bože, kaj Marijan i Šećo moj. Ti kažeš da uzmu od tvojih para da snime ploču Halida Beškića. E, to je došlo posle toga. Ta ploča je napravila veliki preokret u diskotonu, prodalo se oko 300-400 hiljada, ko znam koliko, i firma je već stala na noge. U tome, posle, ja sam krenuo sa Zlatom, onda Zlati sam pripremio dođi da mi ruke greš, da, to je bio sing, pa sam počeo da radim veliku ploču, LP. I onda Halidom sam se družio i pesme mu pripremio, kaže, daj, bogat, vidi neku pjesmu, dobro za mene, znaš. Pa za tebe uvijek ima, bili smo stvarno ko nokat i meso. I dam mu tu pesmu, ta je žena varala me, ova je pesma samo od njoj, sam kroz život, ja ne mogu dalje. Ajme, ba, povedi u Beograd da snimim s onim tvojim orkestrom. Rekao, sve imaš. I ja ga dovedem u Beograd, povedem ga, u Lipovačkoj šumi smo snimali kod pokojnog, ja mislim da je pokojni Saša Sobota. To mi je bio veliki prijatelj. Tamo smo imali studio. Bio je Tahir Durkalić i on i ja. Ja sam bio kao njihov producent. Dovodio sam pevače, imao 10% procenata i tako. I dovedem ga, jer sam ja bio u Beogradu, da, on je došao vozom i zaboravi tekstove. Ja kajem, Halide, pa si ti normalan. A šta ću je, majka, sad zaboravio? Pa kako sad,
A nema telefona, nema ništa. Ja onako je bio noćni. Rekao, aj ti, kod Loče sam tad peo. I Vesna, ja, Snežana, Đurišić, u to vreme radili smo na magistrali. I Ibarska magistrala. Da. A preko puta odmah je studio meni. I to je meni bilo super. Bakšiša ima, pevaš fino, klopa, spavanje, sve sam imao. I dolazi Halid. Rekao, slušaj ti sada, idi tamo kod ove Ločine žene, naruči kilo pečenja jagnetine, 2 litre ladnog vina, 2 kisele vode i donesi mi. Sad mora da pišem pesmu. Ono, počelo sunce, 10 ujutru. Lepota. I on vidio kosu. A neki čovjek je trebao doći da pokosi sve tamo. Kaže, Hali, jer mogu da ja pokosti ovo? Ja volim kosti. Kaže, Saša, pokosi, ko ti brani? A ono, on kosi, ono miris, ona milina. Meni prija, ja onaj spricer klopim i pišem. I ja napišem za sat vremena. Znaš, kad ti dođe ideja, ono, sav raspoloženo, pogotovo pun si elana, pun dokazivanja, napišem tekstove, dopišem na sve pesme. On sve po jednu strofu i refren doneo. I ja ponovo to doradim. Halid je sredio dvorište kao tepih. Sve pokosio. Sve pokosio. Ja to volim, ja znam to raditi, parko, ne sumnjam ja u tebe, kad sam ja sumnjam u tebe. I uđem u studio i dođe orkestar Bore Višnjičke, ja ih pripremim, pokažem foršpile, sve živo. To se odradi. E sad, završimo mi to, izmiksujemo i za Sarajevo. Došli u Sarajevo kad je Nenad Bilić, direktor ovoga diskotona. On je mnogo dobar dasa bio. Dobar čovjek. Ali kaže on meni, jel Halid je snimio Sjedi starac, jednu ploču za njih. I dve male one, jednu, dve. Pa to od lokalnog karaktera, znaš. Lepa pesma bila, ali nije to moglo, nije bilo tad reklame, nije ništa. Onako lokalnog karaktera, fina pesmica bila, ali mogla je dobro da uspe, ali nije mogućnosti. Joj, kaže, ovo je vrh, sad je kasno za novi početak. Ono, Gudači, veliki orkestar, Ljubiša Pavković, Furda, Boček, ja napravio ludnicu, pa violine, štrajk, filharmonije. I kad su oni čuli, sad je kasno za novi početak. Joj, kaže, pa ti si stvarno čudo. Pa, kaže, kako si ovo smislio? Pa kako smislio? To tako dođe, jer ja ne mogu, ja to, Bog me... I pustimo mi sad je kasno za novi početak, kaj, ovo je vrh, ovo je vrh. Rekao, nije to ništa, ima to još. Pustim sad, došlo vreme, izdaje me Snaga, kad sto čuli. Pa onda je Mina, kad sam je Minu pustio, to je ono, ovo kaže, odmah štampati u 300.000. A rekao, nemojte mnogo, pomalo bolje. Ma čuti ti, oni putnike okupe. Sećam se, svaki putnik iz Makedonije, iz Bosne, ono ovo, bio neki Adem Panjeta. Kaže, ovo je, kaže, ja, kaže, odmah, kaže, 100.000. Ovo nije normalan. 100, 150.000 ja mogu prodati. On ovako malo brzo priča. Ja, 100, 150. Bože, gospode. Moja teritorija, Tuzla, okolina, ono, to ja znam, to će da... Dobro, oni to, na programskom savjetu, znaš. E, sad, ako imam još jednog pevača da pustim. Koga? Halida. Pa, znaš, oni svi, znaš, ono... Voleli su ga, on je bio društveni i sve to. Ja ga danas volim, ali ja ne mogu... Sad gumicom ga obrišem, on je meni ovde, ali... I ja kažem, da pustim, imam dobru pesu, oni sve, u startu i ne sluša Nenad. Njemu može kaseta, ne može lompilka. Slušaj, da mi puno ne pričam. Ja u ploču njegovu verujem. Rekao, do 30.000 ja potpisujem kaseta i 20.000 lompilki da će da proda. Ako ne proda, meni ne treba banka. Znači, ništa, ni za muziku, ni za producentstvo, ni za orkestar, sve ja. Kaže, li ti to ozbiljno? Ja ozbiljno, ja rekao, verujem. Ali ćeš mu dati jedan spot. Spot, pa znaš koliko šta? Bio Adem Kenović. On će napraviti neko spot za mene, on sa mnom dobar prijatelj bio. I dobri smo uvijek bili. Ti nisi normalno, pa znaš koji su to rasklima? Slušaj, bre, ako hoćeš, uloži. Ako ne znaš šta je lepo, znaš šta je skupo. Pusti me da odradimo. Ja, mene treba banka. A napravit ćemo havariju. Ludnica će da bude. Hajde, ja verujem u tebe. I Boga mi pustiš mu spotove. I kad su čuli njegovu ploču, i dange, on 250.000 proda. Ja prodao 800 i nešta hiljada, plus 300 i nešta hiljada male ploče. I to krene i onda produkcija
uđemo u veliku lovu firma i fabriku sagrade i to krene i Diskoton postane najbolja firma u državi, staroj Jugoslaviji. Kad si se našao u neprilikama, bez igde ičega, zašto ti nije Halibešić pomogao? Pa ne, on je dobar čovek, ali ja sam se razočarao, otišao sam u Sarajevo. 15. jula, ja i Nenad Kapor, moj prijatelj, on me je vozio, čovek, hvala mu, i sad odvezli kod njega da on, Seka Aleksić, trebala da bude Šaban i da ja, da napravim na stadionu i da se izvučem iz tih problema. I kao što bi ja za svaku, i kao što sam i radio to, i dan danas. I ja u Sarajevo, kod njega na pumpu, njega nema. A do duše i za pumpe njegov restoran tu i kuća, bio je dan topao preko 40 temperature. I ja sam dobio udar toplotni. I pozdalo mi i morao sam u bolnicu odatle. Tražio ga, on je, vjerovatno su mu rekli, on nije htio da se javi. Šta ti je poručivao preko prijatelja? Pa ništa. Prvo me... On je mene zvao kada je počeo rat i posle smo se nalazili i u Minhenu. I njegov neki tutor tamo neki, kao, znaš, ne možeš da se vidite ti, ono, kao ti si u Belim Orlovima, ti si kod Arkana, ti... Slušaj, bre, ja sam čestit čovek, ja sam Hasan Dudić bio i ostao. Ja sam u Srbiji rođen i moje poreklo u Srbiji i moji... Ja volim sve ljude i Bosnu, majka mi iz Bosne. Ne znam o čemu vi pričate. Ko vas je napalio, ste ludi ljudi. A svi ste u Beogradu napravili karijere. Ne može on s tobom da se vidi. Ne mora, rekao. I onda posle nekog par godina opet se nađemo na nekom koncertu. Izdravimo se i sve je bilo okej. I kad mi je ovo bila... Imao je on udes. Meni je žao. Ja sam bio tad isto u bolnici. Ja njega, opet kažem, ja bi opet za njega učinio sve. Jer on je meni slaba tačka. Bio mi je pravi drug. Ne mogu ja sad... Opet kažem, izbrisati gumicom to prijateljstvo. Ali ipak Halibešić smatrao da si ti Arkanovac. Pa, smatrao, pa i oni svi tamo što su ratovali. Ja i sve znao. I Juku Prazinu. I ovoga Cacu, gitaristu. Sviro kod mene u orkestru. Cacu, gitarista. I on i njegov brat, bas gitaru. Bili divni momci. Cacu, čuveni zlikovac koji bi bio Srbe. Pa da bome. Sviro je sa mnom i sa svim našim pevačima. Čak sam vodio njega i njegovog brata na turneje. Bili ljudi divni, bre. Boga mi ti kažem, vodio sam i u Crnu Goru, svirali smo... Mušan Topalović Caco. Mušan Topalović Caco, da. I on je u ratu ispao najveći ratni zločin. Pa, ubili su ga njegovi. Zato što je nije imao puko. Verovatno je čovjek skrenuo i tu se ljudi pokažu. On je radio sa mnom i u Kristalu. I on mi bio odgovoran za orkestar, bio dečko jedan kroz jedan. A šta si radio sa Jukom Prazinom? Pa znao ga, bio klinac, mlađe od mene, zvao mi prvu ženu, devojku, Ljilju. I tamo oni moji drugari sa kraja, sa Pašinog polja. On ode, pošalje, one njegove klince da zovu ove na vrata. Ovi na 15. spratu stanovali, znaš. I kakvi, oni su mene volili, da je bio idol svima. Ali rat je čudo. Nahuškaju ljude i tu pokažu ljudi koliko su i... I ludi, i bezobzirni, koji su skloni svemu. U svakom čoveku postoji neki, što rekli u Bosni... Nikad ne znaš kako će ispati. Džao, šeitan. Koliko ljudi ima kad je trezan, normalan čovjek. Čim popije, prolupa. Da raspravimo. Ko peva bolje Miljacku, Ivica Dačić ili Halid Beškić? Pa Halid ima... Ja sam njega učio i da diše, i da peva neke... Jer on je... Imao je istrošen glas, ali on ima dušu. Halida narod voli što je društven, što se svima pozdravi, poljubi i što je čovjek iz naroda. I ima u setu u glasi, ima nešto što ljude hipnotiše. Trudi se i ono što ne može da izvuče, njemu narod veruje. Ali Ivica Dačić, pa onda peva, on peva od 90% pevača bolje. Jesi ga ti učio da peva? Nisam ga učio da peva, on, Boga mi... On od malena peva. On je talentovan i previše. Em što je bio najbolji učenik i sve desetkom. Najbolji student. Sve. I kao čovjek je, to je za primjer. Ja sam ponosan što ga poznajem. Jesi ti nekad pevao sa Ivicom? Kako nisam. Pa kad smo
pobedili, brate, sada ove žute. Meni, ja da je sreće da svi naši pametni umovi i ljudi, bilo iz koje partije, ja sam u PUPS-u. Ja sam, faktički, meni su svi bili u socijalističkoj partiji. I otac, i mati, i braća, i familija. Šta ste pevali na proslavi? Ma, sve. Ja Ivica pevao moju pesmu, Došlo vreme, izdaj me snaga. On peva, ma, ko sunce jarko. Peva, što god uzme da peva, on zna. I zabavu, od belog dugmeta. Šta god hoćeš, on zna da opeva. Operu, mama u čiju peva? Ma, sve, ali talentovan je puno. Samo sam provalio kad je umoran i kad orkestar loše prati, da on ko da 100 godina peva, odmah nije raspoložen da peva. Ali kad ga dobro prate i ponese i kad je odmoran, on otpeva Miljacku i ove sve pesme da je to za desetku. Boga mi. Emina, Emina, istino moga sna. Ti više nisi drug, ko zna da li si ikad bio, kad si znao da je volim, zašto si je poželio. Majko, majko, majko mila, što si me rodila, što me nisi, što me nisi, u vodu bacila. Sad ne vredi ni tebi ni meni, da žalimo što je mladost prošla, da počnemo ljubav iz početka. Prekasno si, prekasno si, u moj život došla. Ko je tebe doveo u Beograd? Ljuba Zemunac? Jeste. Kako se to desilo? Pa ja bio klinac. Otac otišao u Nemačku. Ja ko šeitan, što kažu u Bosni, bio ko slanca spušten. Došli su u Šabac jednom prilikom, na kratko Ljuba je došao. Ja sam bio taj koji sam spajao momke i devojke, ono ovo, sve odmah. Čim dođe iz Beograda, znaš. I ja sam tamo bio i onda sam se sprijateljio i mene povedu za Beograd, za Zemun. I onda me Ljuba morao da ide preko, pa mi je ostavio me kod jednog bračnog para koji nisu imali dece i ja sam kod njih bio 3 meseca, prodavao sam kipove. Kako je kipove? Kipove, ono, žena od gipsa, ono, pa je brown, ofarbano kao drveta. Ja sam po Zemunu, Panče, u Beogradu... Prodavao te kintu? Prodavao prvu kintu, imao sam tad 11 godina. 11, 12 godina. Znači, tebe je Ljuba Zemunac doveo u Beograd sa 11 godina? Da, bome. I u Nemačkoj ponovo srećeš Ljuba? Srećemo se, ja i moj Ljuba, neko je laka zemlja, to je bio srpski junak pravi. I ljudina koji je znao ljude da zaštiti prave ljude. I bio je čovjek stvarno na svom mestu. Nije voleo alkoholičare, nije voleo sileđije i štitio je uvek, pomagao je slabijima i usmeravao je ljude ka dobru. Mi smo imali jednu, ja i Zlata i još moj kum Berislav Harmnikaš, bili smo u Frankfurtu i malo smo imali neke neprilike sa nekim gostima i naša drugarica Maja otišla i javila Ljubi, dolazi Ljuba, dolaze braća Šoškići, moji drugari stari isto, i dobri momci i još neki naši drugari i došli su i odmah su tamo to odradili. Kako su odradili? Pa kaže, znaš koga si dirao? Mog Mikicu. Pa kaže, Ljuba, pa ti treba da stojiš mirno pred njim, govori. Pa Đukelo je jednaka mu je lupio šamar sunce, puče onaj po krv ga obli. Joj, pa kako ti s njima razgovaraš? Pa je li on to zaslužio? Došao ti je tu da ti peva, ti da ga maltretiraš. I on i njegova žena. Eto, vidiš moj Mikica. Mene je zvao Mikica. Jer me u Šapcu svi po ocu zovu Mikim, Mikan, Mikica, stari Šapčani. A on je znao to i... Jesi s Ljubom imao još avantura po Nemačka? Pa, vidjeli smo se par puta. Nisam baš ja mnogo... Jer ovdje sam bilo turneja puno. Kako si upoznao Arkana? Pa, mi smo se znali... dugo godina, pa i kad je Slastičarnu otvorio, po Slastičarnicu bili smo moj pokojni kum Lakonić Andrija, Laki, i ja bili smo stalni gosti u to vreme.
Arkan je bio, ja mogu samo reći, sve najbolje. On je bio čovjek ovako, imao je oštar karakter i znao je da ceni ljude. On čim te vidi zna koliko vrediš. Da li si foliran, da li si... Jel pamtiš neku epizodu ovako iz druženja s Arkanom? Pa sećam se jednom, jedan naš popularni pevač, neću reći ko je, mi smo sedeli Laki, Vesko, ja... Vesko Vukotić. Da. I, ovaj, i Željan, i Željko, ja sam ga zvao Željan, Željko. Ovaj, i dođe taj pevač, mnogo popularan, i napije se kad se napije. I svi smo mi kad popijemo malo, izgubiš pamćenje. Ja sve što sam napravio loše u životu, samo zahvaljujući piću, a ne podnosim alkohol, ne pušim. U ono, jedno vrijeme sam pušio kad sam se rastao sa ženom. I čovjek je bio mnogo pijan i pošao je u WC i nogom udario u vrata. I kad ga je Željko ustao, pa zar moju, i kad po nogama, kad po cevanice cepi, razumeš, ovaj... Ovaj pade. Pa ovaj, joj, izlazi napolje, znaš, rekao, nemoj, molim te, nemoj, pijan je, ne znam, ovaj, gubi koncentraciju, svi smo mi. Nemoj, ja, to krva steko, to ti meni, znaš, ko da mi lupa, predam, pa rekao, upravo si, dobro, i to smirim, znaš. A u Nemačku imao neke avanture, nešto, jesi pamtiš nešto? Njega vole i dan danas i muslimani, i Hrvati, i Šiptari. Koga? Arkana? Arkana, kunem ti se. Zašto ga vole? Pa njega se boje. Ma boje se vraga, imao je prijatelja svuda, on je bio, malo je narod i ovaj, pogrešno obavešten, imao je on prijatelja svuda. Verite, to on je imao prijatelja puno. Svi su ga volili. Uvažavali ga zato što je bio čovjek od reči. Jel, ovaj, ja nisam čovjek koji ovaj, pametujem i pričam nešta da ja, nego što rekao Pera Čana, moj prijatelj, kaže, pa za tebi treba, kaže, jedan ko će da piše biografiju baš u tančine o tebi. Kako ti sve znaš? Pa znam od mali nogo, 6. godine na ulici, hteo ne hteo. Ja nisam mogao u pozorištu i na fakultetu da upoznam nikoga, već u kafani. Svi ti tvoji drugovi kad je izbio rat su postali narodni heroji. Juka Prazina, Caco, pa... na muslimanskoj strani, Arka na srpskoj strani, Giška, sve si ih znao iz Nemačke, iz kafane. Yes. Kako si Gišku upoznao? Pa Giška je bio... princ, kako da ga nazovem, jedan stvarno gospodin. Njega sam upoznao davno. Bio se zabavljao sa jednom mojom drugaricom. Pa je odveo u Beč. Pa su svi znali da ja znam gde. Pa mi je poslao razglednicu ovaj, iz Beča. Ona i on. I tako da, on je bio stvarno jedan, stvarno faca, jedan čovjek. Bio je stvarno otresit. Imao je nadprirodnu inteligenciju. Inteligentan je bio ovako ljubazan, drugar pravi. Bili smo jedno večer u Dugi. I sad povede me i Šapca mog pokojnog menadžera. Sve pokojnici, Bože, molim se. Tvoj menadžer se zvao Mark Antoni. Da. Po onom čuvenom gangsteru koji je likvidirao Stevicu Marka. Da, Predrag Đokić Mark Antoni. I ovaj... I sad, moj zet Mikan, on sad u Holandiji živi, pa je radio sa starinama, pa imao je onih Nedićevi para svega. I meni da puce onih para Nedićevi. I ja šta ću, ja dam ovaj, Mark Antoni. I sad mi sa njegovom zastavom stižemo pred Dugu, kod Perovića. Ovaj, kad je tamo Bora, ovaj, glumac Todorović, Ljuba... Tadić i Zoran. Zoran, da. I sede oni za šankom. Ovdje negdje bio u čošku i Maksa Čatović. Sećam se ko sad. E sad se uđe ovamo dole, tamo Šaban, ovamo u čošku Miroslav, ovamo Čupko, Uške, ovi što rade DJ. Okay. Mi seli, kad je tamo ovaj, Laki i Giška. Dolazimo nas dvojica, sedamo mi to, ovaj, došao je najveća zvezda, Hasan Dudi, znaš, ja odmah, to je forad za kičenje. Ja kiti, ono, znaš, po 100 maraka, onda marke bile. K
kada ti ovaj mator i manijak, nek mi je živ i zdrav, Bože me oprosti, pokojni moj Maki, došao, on je Nedićo i samo ono me gura i on je stavljao u kasu. Da, je Nedićo vidio. Da, i on kao samo za Markantonija, za Gišketa, čita u noć, to traje do 5-6 ujutru. I mi zadnji gosti, ostaje mi sad, pare računa koliko ima. On kaže majku mu, ko mi kaže dade ove pare, Čuku. Kad ti Markantoni skače, ja! Kaže, meni Giška, pa gde nađe, kaže, ovo, kaže, kretena, pa što nas bruka, kaže, šta izleče, ako je dao, treba da čuti, šta je dao, dao. On se pohvalio što je dao Medićeve dinara. Da, je, i to mi je ostalo u sećanju. Da li su ti žestoki momci tebi poveravali? Boga mi jesu. Šta su ti otkrili? Pa, ja sam mnogo, ja sam bio pobratim i sa pokojnim Đurom Radonjićem, grofom. To je jedan od mojih baš ljudi koji ovdje nosim u srcu. Ja mislim da živim za njega i za Lakija. Andrija Vlaković. Da, za ovaj život. Da i za njih živim koliko mogu. On mi je bio... Sve smo se poveravali i dobre, i što su imali familijarne probleme. I sve, i kad imaju neku frku, i šta misliš, kako, na koji način, pa sam čak i ja bio... spona između tih protivničkih ekipa, da i mirim, da pregovaram i tako. A što, oni su, većina od njih nije među živima. Sad možeš slobodno da pričaš o njihovim životima. Pa... Šta su ti otkrivali sve? Pa otkrivali su i dobre i loše strane života. Upućivali su me kako treba. Neke stvari, neke ljude koje treba izbjegavati. Uvek su mi se povjerovali ovako od srca, znajući da sam ja... Meni, kad kažeš, ili zemlji, to je isto. Znači, tajne ostaju tajne. Ja nikad nisam pevalica bio. Jesu li oni tebi smeli da govore da rade za državu, da likvidiraju narodne neprijatelje? Pa ja sam čak i bio u jednoj ekipi. Šta si radio? Pa ja nisam ni znao. Šta je bilo? Pa kum, Laki i još neko društvo, išli smo da pevam ja u Berlin. I mi dođemo tamo normalno. Ja vidim, njih nema u kafani. Oni rade svoj posao i u povratku odemo da obiđemo u, kako se zvalo, Dizeldorf. Mi odemo tamo i onda oni meni, smeja se, Laki bio detinjast, znaš, on je bio čudo čovjek. I on, znaš, nema nas jači, odradili smo. Šta smo odradili? Ma sve, kaže, samo čuti, gledaj se, ti si tu. Znači, ja sam bio maska. Ti si išao s njim? Pa išao, ali ja sam... Pa nisi znao o čemu se radi? Pa nemam ja pojma. Posle sam ja doznao od ljudi iz države da preko mene prolaz imaju i idemo. Niko ne sumnja. A ja nemam pojma. Oni su tad u Belgiji likvidirali Emira Hadrija, aktivistu albanskog pokreta otpora. I oko toga izbila velika frka. Tad nisam bio sa njima. Stvarno nisam bio. Jer ja, kažem, ja nisam ni znao šta se događa. Kako je došlo do ubistva u klubu Nana kad je stradao tvoj drug Andrija Lakonić? Govorilo se da ga je likvidirao Darko Ašanin, Vesko Vukotić. Šta si ti o tome saznao posle? Ja sam 100 verzija čuo. Da sam bio tu, sigurno ne bi došlo do toga. Sigurno. Jer ja sam bio uticajan na njega, on je malo počeo, zastranio je, jer Vesko je bio njegov najbolji drug. I od detinjstva su rasli kuća pored kuće, ja sam bio kod njih u Nikšiću, čitav Nikšić znam. I to je ispalo, malo je krenuo, neke moje koleginice su ga navukle na zlo, na belo, da bome. I on je izgubio pamćenje, počeo da vadi pištolj i na mene, i na njih, i na sve. Znaš, ali na mene se zasmeje kao, ajde, znaš, ono, ja kažem, nemoj to raditi, nije to dobro. Međutim, malo smo se u to vreme bili zakačili. Nismo se posvađali, već naljutio sam se bio na njega. Odveo sam ga kod jednog mog druga u Kragujevac da mu napravi zube i jedna pevačica je rekla da to ne valja. Kao da ne valjaju, čovjek mu radio ekstra. A on njoj verovao,
I on uzme i baci. Šta, skine zub? Pa da, to je... Mislim, ja sam bio ogorčen, znaš, ali šta ću? Od njega si mogao očekivati u to vreme, u tom stanju sve. I eto, i onda zvao sam ga noć pre toga. Opet, znaš, vuklo me, kao da sam predosećao. I on, e, kumar, ono, ono. I otišao je, počeo da vadi pištolje. Ovi se uplašili da, valjda, svako priča priču, ja nisam pravu priču ni doznao. Meni je žao, normalno, i ovde ga nosim. Kum je, drug mi je bio i brat. Ti si bio prijatelj sa najopasnijim momkom sa ovih prostora, Rankom Rubešićem. A Ranko je bio čudo. On je bio smešan. On je bio priča za sebe. Kako si ga upoznao? Pa upoznao sam ga u kafani, u Šumatovcu, u Lipi, dođe, pa u plavom jahaču. On kad ode u WC, meni ostaje mantil sa svemu, sa bombama i sa svemu. 79. 80. to je bilo. Kad sam došao iz Armije, ja mu čuvam to sve, on izađe i samo je mene, pa jednom kad smo otvorili klub narodnjaka, došao je, čuo da tamo sam ja i Laki kaže, otkud ovaj, ko je od njega dojel? Otkud znam, rekao, tebe traži. Pa nek me traži, rekao, znam čoveka. A oni se nisu malo podnosili, znaš. I ja sednem i on puno naroda. I sad došlo još, to je bila ludnica u klubu narodnjaka, mi smo to otvorili. I sad u jednom momentu nemaju gde da sednu ljudi. I ja priđem, ovi ne smu niko. Ja kažem, Ranjo, aj s tvojim bratom za moj sto. Nikakav problem. Ali da je neko dovi, ne, ustajem, s tobom hoću. I onda smo seli, mi i onda otvorili malo... Ranko Rubežić je bio prvi momak u Beogradu koji je nosio bombu, pištolj, prvi počeo da puca. Jer dotle su bile žestoke fair tuče pesnicama, ko je jači. On je prvi smatrao da je pištolj nešto što je budućnost. Da se plaše svi pištolja, normalno. Pa jeste. On je tako rešao. Bio on i ovako fizički jak. Znaš, bio je visok, bio je jak. Ali eto, on je tako voleo, nosio bombu. I ljude plašili su ga, se gde god uđem, kaže, jao, samo bataju krivinu. Bio je čudo. I na kraju su mu presudili. A, zakačio se, jače selo Svatova. Presudili su mu. Ja možeš, on je počeo malo, sam je bio, a zakačio se sa grupom ljudi i ljudi nisu dozvoljavali normalno da ih vređa i onda su napravili sačekušu i kao što to biva u zadnje vreme. Ti žestoki momci su volili muziku. Kakve su ti pesme naručivali? Sve popularne pesme, sve što su aktualne. I oni dan danas, svi pravi momci. Ima puno njih koji gledaju filmove puno i onda pomisle da su mangupi. Mislim, pravi mangup, pravi gospodin. Zna kodeks ponašanja, zna da bude gospodin, ima svoje ljude. Nikola Tesla se nikad nije penio na banderu. On ima svoje ljude, kaže, ovaj malo se slobodnije ponaša, malo ga opomeni. I tako se to radi. A dođe ovako, vade utoke, pucaju, ubijaju se. Jadne majke ostaju bez sinova, borili se, gajili decu. Oni ginu ko na Solunskom frontu. Koliko je kod nas mladih života izgubljeno. Žalostno. I poslednja faza tvojeg života je vezana za junake filma Vidimo se učitelji. Ti si pevao ovde u Putniku na Novom Beogradu. Pa da, ja sam, da, tačno. To je držao moj pobratim grof Đuro Radonjić i u stvari i Filipović Tomislav Tole. Oni su držali, a mene su uzeli da budem s njima u kooperaciji, da ja radim, da dovodim pevače, da pevam tu. Tu su svi dolazili. Tu nema ko nije dolazio. Ja mislim, od Čente, pokojnog Divca,
Voja Amerikanca, Šljuke, svo, ne mogu se, nema ko nije bio tu. Kako nikad, su počeli obračuni? Nikad tu nije bila čaša razbijena. To je se tako družilo, pevalo. Bože, ja mislim da je to jedno najbolje vreme mog života, ti mesec, dva što je bilo. Kako je došlo do njihovog međusobnog obračuna? Pa ja nisam zalazio u to. Oni tamo kad dođu, svi se zdrave, svako naručuje piće, od mene traže pesme koje su voleli. I oni su bili stvarno okej. Okay. Meni Bakšiš samo dođe, Voja, $200, ja prođem, rekao, nemoj da vide muzičari. Jer muzičari su, ja mnogo uzmem Bakšiša i odem pre. I muzičari podele i ne daju meni banku. Ja sam uvijek zadnji dinar delio muzičarima. Po tome me bije glas da sam stvarno pravi drugi i kolega, da nikad nisam. Međutim, ovi, ja doveo da zarade pare. Oni mene šaniraju. Oni dele lovu, meni ne ostave tal moj. A ja za par sati napravim para, danas bilo devetoro u orkestru, svi po 5-6 glava maraka. To je velika lova bilo. A plata bila 5 maraka, 3 marke. I meni puknem film, ja kažem, sad, što ja zaradim, ja to sebi, i to je moje. I tako je bilo. Ja napunim barku punu, Boga mi, za mesec dana sam super prošao. Svaku noć mi Voja, Šljuka po 200 maraka. Čale, izvoli. Tvoj Amerikanac, Voja Rajčević, je ostao najveća enigma i najveća misterija biografskog podzemlja. Ko je on bio? Ja sam ga znao kao jednog finog gospodina. Upoznao sam ga tad. I prema meni je bio ljubazan, baš ono, maksimalno. I svaku noć sa osmehom dođe, otpeva mu, rekao, nemoj da mi daješ pare da vide dušmani. I on crče osmeh. Ja samo stanem kod onog stuba i zaklonim sakovom, on meni tamo ubaci da ne vide dušmani. Šta si mu peo? Peo sam mu moje pesme, voleo je moje pesme. Pa sam napisao jednu pesmu, nisam je nikad snimio, Svati me druže, svati me brate, tako nešto. Neka fina pesma je bila, nikad je nisam snimio, a svi su je voleli. Bila je himna u Putniku. Čuo si priču o Voji Amerikancu kao da je on prvi počeo likvidacije po Beogradu, da je 19 spektakularnih ubistava. Da je čekao na drvetu po 2 dana, da ono, da ovo priče. Pa šta si sve čuo o njemu? Pa svašta sam čuo, ali ovdje sam čuo, ovdje ispustio. Ja mislim da je on i živ, po meni. Ja bih voleo da je živ, u stvari. Ali govorilo se da je na kraju krenuo na Arkana i da je njegov džip misteriozno izgoreo i o njemu se gubi svaki trak. Pa bilo je svašta da je uzeo dotična ličnost, da je ovaj uzeo te, onaj ono te, ono. Svašta je priča. Ja sam mnogo što šta čuo, ali nikad mene to nisam ja vodio računa o tome, jer nije to moje. Ti nikad nisi ulazio u te njihove međusobne obračune, intrige, koje su ih na kraju koštali život? Sedeo sam sa svima i sa jednim zaračenim stranama i svima, ako sam mogao neku dobru reći da ih pomirim, bratski ono. Jesi li nekog pomirio? Jesam. Koga? Koga? Pa puno grupa. Nema koga. I u Nemačkoj, i ovde, i grofa moga, i stotinu drugova, pa kako? U Sarajevu isto. Imao sam drugova puno. Pokojni Bora Radić, što je oslobodio Vogošću. On je bio sa muslimanima super drug. Sa crnogorcima super drug. Ali rat, to je zlo neviđeno, koje je posvađao sve ljude. Kako ja mogu da mrzim i Hrvata i Bosanca, kad u familiji imam izmešane ljude. Ja ljude samo razlikujem po dobrim i lošim. Jesi nekad našao u životnoj opasnosti da će i tebe likvidirati? Pa koliko puta. Kakve su to najopasnije situacije u kojima se? Pa sediš i samo vidiš atmosferu da vri, da se nešto kuva i kao da će neka oluja da bude. Sedeo sam, bilo je koliko puta, jednom prilikom ovamo kod stanica. Sedeli smo, ja i moj grof. I samo što sam ja odveo mog Mikija i Mihajla, odveo ih kući i vratio se, seo, samo prođaše i du-du-du-du-du-du. Samo leži dole. Bilo je stvarno kao u filmu. Koliko puta.
Najviše su se oni svađali, na primjer, ovaj rekao Pera da nisi čovjek, kao da si falš, ono ovo. I ovaj meni rekao, je sad će da vidi. I onda ovo. Ja sam to doživljavao i onda sam im govorio, kako možeš da znaš? Ajde, pitaj čovjeka, ja uzmem, nije bilo telefona, bili pejdžeri. Pošalji poruku da se nađemo. Nađemo se, popričat ću ja prvo i sa jednom i drugom stranom i onda ih spojim. Ja odem, završim, kažem ljudi, mre moji, nismo deca, koji vam je vrag. Drugovi ste, koliko smo svadbi zajedno dočekali, koliko novih godina, koliko se družimo, pa na slave. Pa šta, zašto? Ovo je rekao za mene, pa kako možda? Pa možda mučenješ glavom da zna, da kažeš da li je to isto, ajde da proverim, pogledaj mu u oči. Jesi to rekao? Šta sam ti uradio? Šta sam zaslužio da mi to kažeš? Ako si čist, znaš. A da li je državna bezbednost zapravo manipulisala s njima i usmjeravala jednog na drugog da ih sve na kraju počisti? Pa, toga ima, ima svašta. Mislim, bilo je, znaš kako je kod nas u državi? Zavadi pa vladaj. Znaš, oni porokaju između sebe, a mi smo čisti. Ima i toga. Nezgodni svedoci su trebali da budu sklonjeni. Pa da bome, koji su mnogo znali, koji su odrađivali poslove, koji su radili. Je ti neko od ti žestoki momaka nešto ispričao i rekao da ne smiješ nikom da kažeš? Ja sam to, kako mi kaže, ja to i zaboravim. Boga mi. Koliko sam čuo stvari i to sam, jer ja ne pijem. Ja popijem jednu rakiju, ja se napijem. Ako ne uzmem ništa da mezim. I mene uvati. Dve je već puno, a kad meznem, ono, mogu. I ja kad imam para, onda i mačke piju vina. Ja onda častim sve živo i tako. Ali ako neko dobaci i počne da vređa sad moje društvo, ja prvi skačem i onda se izbrukam, napravim frku. Jesi ti učestvao u tim tučama? Kako? Pa koliko puta? Gde sve? Pa nema gde nisam. I na splavovima. I ma degod. Degod je bilo što. Pa kako ja s tobom i sada gledam, ti se biješ, ja stojim. A mi smo... A bokser si? Pa dobro, to je sasvim normalno. 56 godina ne bi se dao za ove od 26, Boga mi. Iako sam preživeo, što je redkost, moždani udar, onda kako se zove, kičmu, pa srce, pa svašta, noge, ali ne dam se. Čovjek u životu mora da bude jak. Ako misli da živi, već kad sam rođen, hoću da živim. Ja sam emotivac puno. I puno sam propatio u životu, ali sad sam najsrećniji. Imam sina, imam mog brata i njegovu decu i u Šapcu, i u Beogradu, Šabana, u Šapcu Zana. Malu familiju imam, ali ponosan sam, imam i unuke. Da li je istina si ti kao dete nastupao sa legendarnim Cicvarićima i Šapcu? Kako da nisam. Kako da nisam, to je moja familija. Moja tetka, pokojna Anđa, umrla je prošle godine, u avgustu. Ona je jedina ostala bila živa od familije i mnogo sam je voleo i ona mene. I zamislite, ja hoću da za ovu knjigu moju da mi napiše, da mi kaže odakle naše pokolenje Dudića ide. Šta mi se dogodi? Zove me u subotu i Burazir, kaj vidio sam tetku, pita za tebe. Eko, reci je da hoću utorak. Da ću, imam nešta da otpevam subotu i nedelju, ponedjeljak imam nešta ovdje, utorak sam sigurno. I u ponedjeljak ona umre, utorak je odem na sahranu. A trebala je, ona je pismena, ona je kod nas u kraju jedno imala gimnaziju. I stric mi jedan bio pekar, jedan mesar, moj otac obučar. A otac mi je bio paliborac i prvi je pustio voz u Šapcu, moj džed. On je bio mašin bravar. I ono što kuca, znaš, ono, cak, cak, da to kontroliše voz. I on je prvi voz pustio. To mi je rekao jedan Čika Branko, mašin bravar, stari, umro je pre 30 godina. Hasane, znaš li da si ušao i u viceve? Kako nisam. Koji je najpoznatiji vic o tebi? Pa ima i dosta, pa ne, sad dosta, ima par njih. Ali ovaj sad Dudom najviše uspeo. Čekaj, Hasan Dudić stoji pored Duda. Kako ide dalje? I nailazi Zemunac i kaže, kako se ti zoveš? Kaže, Hasan Dudić. Kaže, vidim da haskaš Dud, kako se ti zoveš? Kako si upoznao Zlatu? Zlatu? Ona je mene upoznala, ne ja nju. Upoznali smo se na Lozničkom vašaru. Ali pre toga... A ne na Šabačkom vašaru? Ne.
28. avgusta 82. Ali pre toga, Šaban, Miroslav Ilić, Vera Matović i ja pevali smo u Obrenovcu i u Grabovcu. I imali smo koncert u njenom mestu. I ona kao mala u prvom redu sedi, imala jedno 12 godina, tako 12 godina, a ja sam imao 17. I ona, kako, a ja sam tad snimio ploču Prođe mladost i lepota. I ona čula, videla mene i tu pesmu, ona i brat pevali. On je svirao harmoniku njen brat i to bio opasan harmonikaš. I oni kao mali su moju pesmu naučili, pa kad idu u prodavnicu nekoliko kilometara, samo su pevali Prođe mladost i lepota. I sad ona kao zaljubila se u mene i prilazi, a meni kaže Šaban, vidi ova mala, kaže, bacila oko na temerku, idi beži bre dete. Kaže, nikad se ne zna, to dete će da odraste. Šaban se šali, znaš, ono, vidi kaže, lepo, ona mala, znaš. I, bok, šta je sudbina? Da je nađem posle toliko godina, posle 8 godina, 7-8 godina na Vašaru. A to mi je rekao brat moj, Lola, bubnjar čuveni iz Šapca, koji je svirao kod Šabana dugo godina u orkestru. On malo kusan. Bate, dođi ko mene u Loznicu, imam jednu cigancicu, peva opasno. Strašno peva. Rekao, ko Vida Pavlović? Slušaj, ja tad pisao za Vidu pesme. Ja kažem, Lolo, imam jednu Vidu, šta će mi drugo? Dođi kad te molim. I dođe pokojni Mark Antoni po mene u 2 sata popodne. Mali, ajmo na Loznički Vašar, ajmo, ja obuko belo, delo, znaš. Sećam se ko sad košnu kravatu moderno bilo, a ja afro frizuru. Mi došli u Loznicu, moj drug, tamo Durunga, čuveni bokser. Sačeka mi je u mahalu, tamo Sinan Sakić, cuga, ajde, brate, sedi, udri, cepaj. Odatle i posle se mi odvučemo na Vašar, predveče. I tamo peva Zlata, ovako Zlata, ovako Lolin šator. A ovdje je Lolo, Jovica Petković, Šerif Konjević, ekipa jaka, a ona ovdje sama. I sad onaj gazda nije platio, šta će oni, niko i ne zna, nikom šiluk. Šta će da naprave, nikog nema. Sede, prazni stolovi. I ona, ja stao, vidim plakat. I ona rekao, ova mala namazana. Rekao, vidim ja RTV Ljubljana, ova je rekao namazana. Skinula, izrezala, napravila plakate, original. A bila tad Ljeljana Petrović, ona popularna. I ispada ona Zlata Petrović, kao, tako je narod mislio da je njena majka ona. Ono Duško, tad bilo popularno. I ona rekao, ova mala lukava. U tome ona vidi mene i trči, mene i grli, kao da se znamo 100 godina. I za ruku mene, ajmo kod Lole. Mi kod Lole, kaže Lolo, šta je to, Lolo kusa, znaš, šta je to? Vi ste se uklopili, znaš, barili. Rekao, pa ne, tek smo se videli. I mi kod njega popimo piće, vratimo se tamo. Meni je ovaj harmonikaš, a ja s tim harmonikašom radio 76. Kasani, brate, ovaj neće da nas plati. Pa jeste svirali, kaže, slabo, neće da, nema naroda, ovdje je sve popularni. Ništa, reko, ne brinim. Zovem ovog konobara, ovog gazdu, u stvari on i brat drže. Rekao, ili zemljače, rekao, što ti ove ne platiš? Što ja imam baš s tobom? On iz Janje, znaš. Kažem, pa ne, lepo, sirotinja ovdje 4 dana pevaju, po šatorom ti spavaju, daj im, isplati ono. I on počeo nešto meni, rekao, budi miran, ja ga zezanje uvotim, ja i ovaj drugar uvotim ga za glavu i panj, kako stoji, uzmem sikiru i lupim od panj. I kad je on čovjek, on kočio se živi. Šalim se, brate, rekao, ja nisam ni pile zaklo nikada, kamo li. Šalim se, bre, znaš ono. I ja, meni trebala pevačica. Ja kažem, možda ide sa mnom, kad ja pevam jednu turu, ti otpevaš jednu ja, jednu ti, jednu ja i po baštama. Kaže, važi. I tako je povedem. I usreći me. Ili unesreći me. A vas dvoje ste bili čuveni na tim ciganskim svadbama po svetu. Ona je bila zvezda i ti si bio zvezda. Kako je to izgledalo? Pa bilo je simpatično. Ove cigančice mlađe mene gledaju i to i udate i sve, a ovi kad popiju, samo zlata, znaš, i svašta grle, ljube. I onda ove žene hoće da biju Zlatu. Onda ja kažem, nemojte bre, tu sam ja. Neke diraju, neće ništa biti s njom. I onda ja tu malo napravim ravnotežu da ne dođe do... Jer žene ljubom hoće flašom da udaraju. Šta, cigančice su htjele da rastrgnu Zlatu? Hoće da
Udave, rekao, ne bojte se, ja sam njen muž. Pa znamo, Hasane, vidi šta ona penje se na sto, moj muž je dira, pa neće pojesti, šta će? Jesi ti bio ljubomara na Zlatu? Pa malo, normalno, ali imali smo korektan odnos. Mada je ona malo uveličavala, pričala svašta, stvarno što nije korektno. Šta si kao radio? Da sam bio ljubomoran, da sam je tuko. Znaš, to žena kad zna da nije u pravu, ona mora da se brani, da nađe ventil, da bi sebe kao opravdala. Ja to sve razumem. Jel? Ne bi znao psihu ljudi, ne bi znao da napišem toliko pesama. I 1400-500 pesama sam ja napisao. 15 miliona ploča prodao. Što se zna pre 20 godina. 15 miliona ploča? Najmanje. Najmanje. A na ovaj YouTube, to... Ti si najveća sad zvezda YouTube-a, ali tebi niko ne daje ništa. A kakvi, ja sam više zaradi oni što prose nego ja. Kako oni ubijaju se od para, po 50 eura svaki dan zarade. A ja dobio 19.000 akontacije, sve manje i manje. U Sokoju su ovaj, i u ovim našim što nas štite. To je sve organizovana mafija. Ja to javno govorim i odgovaram i za sebe što kažem. Oni veliki kriminalci koje si ti znao, to su bili časni ljudi pošteni za ovu mafiju. Pošteni ljudi. Kako da ne, ovo. Pa ja bi njih tuko ne bi im dao plakati. Ali ja se samo plašim. Ja imam, meni padne žuta minuta, bit će svašta. Ja neću žaliti moj rad koji sam od moje 14. godine, kako snimam, pošteno radio komponuo da bi imao da moje unuke izvedem u grad, da im kupim šta treba, da ja imam svoju starost. Tolike ploče sam prodao, toliko mi se pesama emituje, to je od Boga greh. Ne samo mene, sve oni matetiraju, omalovažavaju, prave spiskove koliko kome da uplate, kao košuljice, koga ti pališ? Pa ja na televiziji Pink sam bio 100 puta moje pesme. I ti ljudi prijave, oni samo izrežu, bace koga oni hoće. Ima taj klan. Koje su tvoje pesme mitske postale u kafanama? Tvoje pesme su postale narodne pesme. Pa narodne. Pa skoro sve. Ne skoro sve, pazi, 1500 sam napisao. Jedno, može da se kaže, pa jedno 50 velikih hitova. Sigurno, što ja pevam. Plus što mi je snimila Ana Bekuta, Rano moja, Rano ljuta, Stani Zoro. Pa Zlata, dođi da mi ruke greješ. Daj mi Bože malo snage, neću Aga tvoja blaga, ljubi me još malo. Imala je svaku ploču prodala po 200-300 hiljada. Pa Sanja Đorđević, pa Halid Beštić, Halid Muslimović, Šaban. Šabanu sam napisao mnogo lepih pesama. Koje? Onda, Hej, život je umora sam, a smrti se bojim. Ja star nisam, da bih rekao svom životu zdravo, toj sam ženi svoju mladost dao. I dan danas ta pesma je aktualna. Onda, samo mene vola si lažno. Onda, hajdemo nekud iz ovog grada, dođi za bolje sutra, kad vreme učini svoje. Mam dosta lepih, pa ljubi Aličiću, pa ovome, Sinanu Sakiću, pa Muslimoviću, pa mnogo, mnogo, mnogo lepih pesama koji su dan danas ostali. Ljudi svako večer u kafanama pevaju tvoje pesme, a ne znaju da su tvoje. Ti si napisao i legendarnu pesmu Čaše lomim, ruke mi krva. Pa šta vredi? Kad došlo vreme izdaje me snaga, nema večeri u klubovima, u kafanama, u restoranima da se ne peva. Crna ženo sa očima plavim, ti mi više nisi drug. Sad je kasno za novi početak. Onda nesuđenica, te stotine, ne znam sam, kad vreme učini svoje. Što me rodi majko? Nisam bio dete sreće. Ako nekad navraćala budeš, ma, seti me se na svadbenom putu. Mnogo, mnogo pesama sam napisao i otpevo. Žalosno je da ja ne mogu da živim. Ja mislim da bi ovo društvo, ja verujem u vladu i u gospodina Tomu Nikolića, zajedno smo bili u radikalnoj stranci 20 godina, čestiti ljudi i Vučić. Ja ne sa što su oni na vlasti, pa ja njima da se štihtam. Nemam zašto. Ja sam penzioner, u invalidskoj penziji, ja živim od svoje penzije, od svog rada i truda. Hasane, kako si ti zapao u neprilike sa sinom? Tvoj sin je ušao u kockarske dugove i ti si preuzeo 100.000 evra maraka da vratiš. Pa više je to otišlo i Zlata je dosta dala para i ja. Pa to je se dogodilo, on je dečko izrazito pošten.
anđeo od deteta. Odlično osnovnu školu završio, ugostiteljsku, muzičku, jedan biser od deteta. Fudbaler dobar bio, dobar bokser. Sve Bog mu dao. Talentovan je, ima i Šabanovih manira sportskih. Najžalostnije došao je u Beograd. U Šapcu, moja bivša supruga i njega stvarno, to je ja krivo sedi, pravo reci. Pazila, gajila, Mikija je Dragana držala i ona je bila ponosna na njega i u školi i sve to. Međutim, kada je došao u Beograd... Ti se sa Zlatom otimao oko sina? Pa nije, on je pritpao meni. Jer ja sam bio, kad smo bili kod službe u socijalnog radnika, bio sam stabilnija ličnost od nje. Ona je bila proglašena za labilniju ličnost i ja sam imao bolje uslove i plus i ovako pričom videli su da ja stvarno sam i bio tad među najpopularnijima, rizikovao sam sebe i poslove samo da bude moje dete uz mene. I ponosan sam što sam ga krvavo gajio, a on meni vraća na jedan lep način. Darivo mi je unuku Vasilisu i unuka Vasilija. I ja sam srećan čovjek. On sad nastupa s tobom, sa Šabanom. Ma sa svima, Miki moj radi i sa Šabanom i sa mojom Ildom i sa Sašom Kaporom i sa Lazićem i sa Katarinom Živković. Sa svima radi. Mislim, stvarno i dobar je muzičar, dobar dečko. Nigde se on ne predstavlja čiji je sin, komu je majka, komu je stric. Ne. On je stvarno obrazli. Kako je on upao u nepravdu? Upao je zato što neki prijatelji lažni, Zlatini, i kumovi navukao ga taj, nije ni dosta da se spomene, to Miš Mekinjaš, odveo ga, uvukao ga, aj sa mnom kume, ajde ono, dečko došao u Beograd, kanš, nije to, šta će, uvukao ga, dan tu da ide s njim, vodao ga prvo ono ovo i počeo da kocka i od njega daj mi kintu, daj ono, ajde i ti, a ovi, jel, on je verovatno dugovo u Bulevar Revolucije u jednoj klubu, novac u kockarnici i onda je rekao, doveću ja vama ovcu. Mene nemoj da dirate dok ja ne budem skupio pare. Evo, doveću, ko će, ja ću, vi se pripremite. Ja znam sve kako ko diš, ja sam dete ulice. I on je upao tu mašinu, ovi su odme izleteli, ovaj drži, jer ja sam imao informaciju puno iz obezbeđenja. Moj drugar je preneo mom drugu, što je čuo jednog poznatog tu biznismena, njegov telohranitelj mi je javio, to je moj dobar drug, kazao mi je, Dejan, kaže, Hasane, naš Miki kocka. Ma debre kocka u Bulevar Revolucije. Ma okreni ga, sad mi je javio kolega. Ma rekao, nemoguće. I ja okrenem Mikija, kaže, desi, tu sam kao kući. Prevario me. Kaže, on, ajde upalimo auto, dodemo tamo da im nalupamo šamare. Ma de, rekao, neće mene Miki da laže. Ja sam stvarno srcem vrlo da nije on tamo. Međutim, ovaj je kocko, kume, hoćemo li pivo? Ovaj, neću, ajde, završi, ajde, idemo. Ovaj, pritisak, ne, aj pivo. E, baci ovaj žeton na vlakuša. Baci ono, baci ovo. I ovaj baci, imao Miki neke kinte u džepu, u torbici. Sve do dinara mu uzme. Ovi izlete, znaš, kao na šibice. Ne, tu sam ja, znam tvoju majku, znam tvog čala, ti si super dečko. Evo, koliko treba? 500 eura, 1000. On sad, zamisli, došao iz Šapca. Dete, ne znam. Joj, 1000... Ti ćeš dati, nema problema. On sad, da se izvadi jedan što je izgubio, on je 40-50 hiljada koliko imao, što je zaradio na svirci. Pukne to, voda u uši, kako ide. Ja sam to prošao od 6. godine. I tako se navuče i uđe u probleme. Ali, hvala Bogu, imali smo problema i još malo ima i to će proći. Koliko je na kraju bilo duga? Pa nemam ja više, još jedno 20-30 hiljada da vratim. To sam ja preuzeo sebe. Ti si sve dugove preuzeo. Pa i Zlata je, ne mogu da kažem. Krivo sedi, pravo reci, i ona je teško. Ja sam završio u bolnici, ja sam dobio moždani udar. Nekoliko puta sam ja, sreća nije me, valjda pazi, Bog asu, hasu svog. Ja sam teško to podneo. Pritisak, zovu te majmuni. Ima i dobri ljudi, ima da zovu za neke sitne. E, donesi, znaš, ja ću ti, dođi, sine, ring je slobodan. Dođi. Ja nikome nisam ostao dužan, nikad. Ja sam prihvatio dug moga sina, nisam te pitao ni koliko ni šta. Stopirao sam kamate, rekao sam, kamata nema. Ovo dajem od muke svoje, što imam. Ostao sam da nemam dinara. Dao sam vam sve što imam.
A ako hoćete da pucamo, da se poubijamo, ja ću vam pošteno vratiti. Ja nikom neću, prvo moje ime mnogo košta, a tvoje ime ne vredi ništa. Ja ne podcenjujem nikoga, ali nemoj da me vređaš. Ako hoćeš, biraj šta hoćeš, ili da se bijemo, da se poubijamo, ili da budemo ljudi. Prihvatam, jer sam te pitao kolika je cifra. Znači, 3000, tri. Ja ti dođem 3000. Ja ne mogu sad glavom kroz zid, meni duguju ljudi grdne pare. Evo, danas sam gledao neke priznanice, ona je 8500, ona je 6000, ona je 2000. Da mi samo vrate deo jedan, ja bi imao da vratim sve to davno i mirno bi živio. Ne bi doživio da dobijem moždane udare, da srce mi oslabi, da doživim 20 i nešta puta sam ja bio u bolnici. I hvala onim ljudima na VMA, to su najbolji ljudi, ispasli su mi život. A gde god se pojaviš ti, napraviš neki cirkus. Kad si bio na VMA, ti si ubeđivo bolesnice da su Tita odledili i da je usto, da se sprema za nove izbore. O čemu se radi? Jedna baka bila, sve zna. Gledamo televiziju, sve ona zna, filmove prepričava, ono ovo. I sad ja kao pričam drugome čoveku. Ja već u bolnici 3 nedelje, 4. I rekao, sad Tita će da odlede, rekao, čitam, pa i na televiziji, na Studio B, sve rekao, iskreno govore. A tamo Studio B nema tako, znaš. Ja kažem, Studio B, što kaže, to je naj, rekao, istinitije. I a šta on odmah? Rekao, pa, majko, rekao, Tita će da odlede. Šta mu rekao, Tita? Ozbiljno, Tita, rekao. Pa stvarno kazet? Tita, rekao. Pa kako? Rekao, pa on je dao u zavet, kad napuni se 30 godina, da ga odlede i da on vidi kako je stanje u Jugoslaviji. Pa nije mandat! Pa rekao, ozbiljno, kad vam kažem, 100%. Kad ti je ona telefon, Čerko, Ljiljana, najzad ću Tita da odlede. Čitao familiju, ona zvala u roku 15 minuta. Objavila, narod je vrisko, sestre, ona je tamo u bolnici, ti nisi normalna. Ti, kaže, ode, ti samo se zezaš. Pa šta ću, rekao, samo pijem leko, ako čuram, samo gutam. Rekao, daj malo humora, moraš da narod razveseliš. Tako da sam ja pravio haos, mislim. Čekaj, ali inače ovako u životu, pošto si duhovi čovjek, koji su tvoji najbolji štosovi, tako te smicalice, gde su ljudi umirali od smeha? Na primjer, bio je jedan pevač, pokojni Toma Đorđević, peo Skeleđija na Moravi. Ja peo kod Kovača i on kako dođe. Ja sad pevam, a on bio u Americi, plavi sako na njemu, uniformisan, a one sargije, one pantalone, znaš, i on ide i kako ja pevam, on prođe, tu po glavi mene. U majku ti, znaš, ja klinac, kao sine, pa tu po glavi. Ubi me. Kako god prođe u WC, on mene po glavi. A kao od radosti, znaš. Dobro, Tomo. I sednem ja s njim, slušaj, sine, ide sa mnom u Ameriku. Kaka Amerika, nisam imao ni ličnu kartu. I sad ja s njim sednem polako. Tomo, rekao, na šta, mogao bi ja tebe u Šabac da preporučim, rekao, tamo da gostuješ. To bi, sine, dobro bilo. Imaš ti, rekao, neki kućni telefon, kao imam, kako da ne. Meni da broj telefona, razumeš. I sad, oko 2:30, mi Fajronta, ja i jedan konobar stanovali u Vojvode Stepe. I sad, dok on vodi onaj obračun, i ja one petodinarke bile bele, seća se. I ja ono odzovem, i Tomo je odsuko 12, 12:30. Tamo ne lego da spava njega, a ja samo da promenim glas, stavim onu salvetu. Halo? Halo? Me čujete? Da, izvolite, Toma Đorđević. Rekao, gospod Tomo, vi ste? Kaj da? Da li ste raspoloženi za turneju po Makedoniji? Vi ste tamo mnogo popularni. O, kako da ne? Kolika je gaža, znaš, ja s njim polako. Pa znate, sad stigao sam sa Tezge. Pa da je Tezge bio kod mene, razumeš? Kolika je? Pa znate, 120.000 i dnevnica, normalno. Nema problema, gospod Tomo. Kad bi mogao da preuzmem plakate? Pa sutra u Grmeću, negde oko 1 sat. Evo ja krećem ujutru, kaže, u 5 sati, ja njemu žvaku, znaš. I jao, gospod Tomo, što moj tata voli vašu onu molersku pesmu. Ja znam sve njegove pesme. Znate moju pesmu molersku? Da, kako da ne? Moj tata voli mnogo one molere, ja kao da. A rekao ono, ko će mene jednoga da voli? Pa Skeleđe na Moravi. Jo, pa vi znate, pa ja vas obožavam, gospod Tomo. Molim vas, melo mi bar otpevajte.
ono skele... Pa nemojte, sad sam stigao sa tezge, znate, malo sam promuk. Vrlo malo, moli vas. A on, skeleđio na moravi, prijatelju dragi. Ja, gospod Tomo, ali vi s***, molim, ali vi s***, pa vi tako pevate? Pa vi pevate kao običan gost. Ma ko si, kaže, pleme ti, kaže, pa ko si? Reko, zini da ti kažem. Tako sam onda znao, svi kogo su me zezali ujutru da ih budim, vreme za pišanje. Dobar si bio sa Tomom Zdravkovićem. On te naučio da jedeš kampe, da, školjke, ribe. Kako je to bilo? Pa ja došao iz armije i sad skidam kile, počeo da boksujem u Mačvi, malo, imao sam puno kila za to vreme, 75-6, a treba da imam 65-6, znači 10 kila. I ja trenirao i Boga mi skinem. Bio sam i nastupao tamo i šta ti ja znam. I mi krenuli na Hitleta. Hitleta 79. I u Puli, čini mi se. Sad, sećam se, ko sad penje se na neki restoran uz neke stepenice drvene, sve od drveta. Kad ti Šaban Toma tamo zaseli, pun onaj oval škampi, pun oval školjki. I sad meni sedi, piju vina neka dobra, ono ovo. Ajde ti, šta ću ja, neku pljeskavicu. Kako pljeskavicu, dado, si ti lud, probaj ovo, Toma. Ded, kad Šaban umoči, malo mi umoči, ja probam, ako nije ovo loše. I sad oni mi onaj rak, znaš, skampe, trebiša, probam, ono, fino, na grilu, pa na buzaru. I joj, meni to prijalo. I ja, školjke. Aj, probaj, gdje ću, rekao, školjku, Tomo, molim te, ko Boga. Ma, be, dado, probaj, bre, da viš kako je to, to je snaga, to je ekstra. I ja, kad sam se napalio, pa onaj umak, i dan danas sam ti, ja jedan veliki stručnjak za tu, da spremam i škampe na buzaru i na grilu i školjke i sve to. A imaš sa Tomom neku epizodu ovako? Kad smo pevali u Sarajevu, pa kad smo na turnejama bili, pa stotinu, kad je kocko, pa Kalezićem kocka, a ovaj mu krade karte, razumeš? I kažem ja, a on meni izvadi crvendač i kaže, dado, izvoli, a ja Kalezića samo lupim po glavi, on pa ako ne kradi karte, i ovaj uzme karte, baci mu oči, razumiješ? Bilo je svašta. Bilo je baš doživljaja, pa to samo treba čovjek da se priseti, ono, a mnogo lepih detalja. Znao je, na primjer, idemo raspeva na jesen, i ne, išli smo sa pokojnim Muminom na turneju. Išli smo ovamo Kalici, tamo negde Glina, Petrinja, a ja sam peo kao dete u Hrvatskom Karlovcu, pa u Glini, u Tušiloviću. I Vojniću, Plitvičkim jezerima, Ličkom Osijeku, Gračacu. I sećam se, na taj tenac smo krenuli i ja pokazujem Tomi tu pesmu što sam napisao u armiji. Tužna je nedelje datum ovaj. Kaže, ovo ti je odlično. I ja mu otpevam i to večer sam baš peo sa orkestrom tu pesmu i on baš mu se svidjel. I onda mi on, nije mu bilo teško, čitavim putem da mi objašnjava kad piše, nemoj da piše stalno. A kad pišeš, kad ti dođe ideja, nemoj da kaže staješ. Znači, kreneš da ima početak, sredinu i kraj. Kao film. I dosta mi je pomogao. On je voleo ovako mene na jedan način, jer sam ja mu bio simpatičan i kao drugi. Bili smo baš ono jako prisni. A s kim si najviše volao da se zezaš? Pa sve sam ja skoro ove zezu. Mitar Mirić, Kemal Malovčić, onda Ljuba Aličić, onda Halid Beštić. To smo išli na turneje, pravili smo takva zezanja da to nema dalje. I podmetali svašta, sakrijemo, treba da peva, sakrijemo u delo. Razumeš? Ovo je oče da vrišti, treba da nastupa, u dela nema. Skino se u gaće, u dela nema. Jao, idem ja. Ne znam, rekao, meni je malo pre nestale cipele. Pa ko je, neki ušli tu, rekao, lopovi, ko zna, rekao, šta? Čovjek vrišti i pišti, znaš, onda... Kad dođe do sloma živa, sad daje ovo ti delo, znaš, stvarno su neprijatne situacije, znaš. Ali bilo je svašta smo radili. Napijemo se tamo, sećam se jednom prilikom na turnejama u Karlovcu, baš
tamo je neka reka, Korana tekla, pored hale sportova, pa i hotel. Tu smo se napili, onda vijamo se, pa hoću da se kupaju pijani moji drugari. To je mnogo lepo bilo pre. I družili smo se, bilo je ljubomore uvek, od vajkada. Ali mi smo imali jedan lep život. Od 80. godina do 91. 90. jednu deceniju, stvarno može da se pohvalimo da je to bilo najbolje vreme. A sad ova deca ni znaju šta je pesma. Ti često kažeš da si proćerdao sve u životu, je to istina? Pa imao sam, ja sam bio domaćin uvek. Ja sam prvo roditeljima napravio kuću. Jer smo imali malu kuću, 3-4 odelenja. I onda sam prve pare velike, Slobodan Janjuš, seća se golman. Mi smo bili veliki drugari u Sarajevo. I ja sedimo tamo u hotel Bristol i rekao, da idem da vidim da li ima neka kinta od ovih ploča. I ja tras, ono, grdne pare. Ja njega zovem, dođe vamo sa mnom, uđe, šta je ovo? Pa kaže, nisi ukrao, dobio si. Zaradio si, kaj pevao si, komponuo si. On mene, ja još ne mogu da verim, da ja sam pre svirao bubnje u orkestru Branimira Đokića, kod pokojnog Buce, kod mnogo orkestara. Ja kažem, pa ovo je stvarno cifra, znaš, ko sad 100-200 hiljada eura. I ja s njim i prve pare uzmemo, njegov BMW i za Šabac imam čalu, odnesem kesu s parama. Čale kaže, a on Šiške imao naočare. Ko je ovo lopov, ko je lopov, Čale? Rekao, Čale, nije on lopov, znaš ko je to? Golman Janjuš. Janjuš, njega volim mnogo, on brani sve protiv Partizana, kaže, znaš. On zvezdaš Čale bio. I tako, ja i Janjuš odnesemo novac, Čale napravi. Ja sam to u mojoj knjizi sve slikovito opisao. Znači, prvu kuću si napravio ocu. Da. Pa sebi. Pa sebi, pa bratu. Svima. Svima. Šta si od tog bogatstva sačuvao? Ništa. Ovu kuću sam poklonio sinu, jer smo došli u taj proces financijski. I tako da je to... Sad sam student u Hotel Slavi. I rešio si da se treći put u životu ženiš. Ako Bog da. Treća sreća. A imam i ove dve matore na izboru, nego sad mi treba neka mlađa da mi, mlađa krv, da dobijem snagu. Šta ću s ovim mojim babama više? Šta misliš? A kakva iskustva imaš sa ženom? Pa ja sam bio uvek rame za plakanje. Ja sam taj bio oskočna daska, ali ne mogu da kažem opet, ja moje žene te bivše volim. Zlatu na jedan način, Draganu na drugi. Dragana mi je bila dosta pomogla kad mi je bilo najteže, ali me mnogo razočarala kad nije trebala. E sad, šta je to? Ne mogu ja biti doktor. I da ustanovim. Ali žalosno je kad pukne jedna porodica, jer ja sam mogao da budem, ba ne znam, u Americi. Ja sam znao da imam ženu pravu u kući. Imala je i salon, imala je sve. Sad i ona je otišla, verovatno, u kanal. Sve je otišlo, sve je pusto. Za večeras toliko, ostalo čitajte u memoarima Hasana Dudića.